Dođi, ljepoto. Dođi. Dođi, dođi. Ma dođi, Zlata. Ma dođi, Zlata. Bravo. Bravo, cura. Bravo, cura. Gledaj. Gledaj. A. Gle. Gle, gle. Gle, gle. Gle, gle. Vidi. Ko je to? Ček, ček, ček. Ček, ček, ček. Pa uzmi si, Zlato. Pa uzmi si. Lepa cura. Lepa cura. Mu lepa cura. Dođi. Dođi. Bravo. Odi sin, gledaj. Kaj je to? Pa kaj je to? Ma si vesela sad. Bravo. Idemo, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Ajmo, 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 ajmo. Bravo. Pa bravo. Hop. Čeka.